Tradicionalni početak orezivanja vinove loze na svetog mučenika Trifuna započet je danas i u Tarašu, gde su okupljeni vinogradari i ljubitelji vina iz taraških vinograda uz rezanje slavskog kolača i osvećenje čokota vinove loze svečano i započeli rezidbu. Povlažaje! Koji je domaćin? Da sedi. Hristos među nama, jeste biće. Hristos posredi nas, jeste biće. Hristos među nama, jeste biće. Živeli srećno, sreće vam praznik, neka Sveti Trifun čuva i pomaže. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Domaćin skupa i kum slave bio je Saša Tolmač. Evo, po tradiciji već duži niz godina upravo ovde u Tarašu Sveti Trifun se obeležava na jedan zaista lep i tradicionalan način. Sa nama i Saša Tolmač, koji će nam reći po koji je ovo put ovde, kada je ponovo tradicija zaživjela i šta zapravo predstavlja današnji dan. Pa današnji dan predstavlja da odamo zahvalnost ovoj vinovoj lozi zato što nam je podarila grožđe od koga smo napravili vino. Ovo potiče ovde kod nas u selu već jedan 20 godina, je poteklo od pre 20 godina, kad smo mi počeli dolazimo masovno ovako organizovano u vinograde. Evo, i okupili smo se i po ovom lošem vremenu, opet nas ima dosta, uživamo u hrani, piću. Dobra. Ovo se zove, koliko ja znam, pudarski doručak, je li tako? Da. Pudar, to je čovek koji živi i čuva vinograd i radi u vinogradu, tako da možemo slobodno reći vinogradarski doručak. Tu je šunka, slanina, meso, kobasica, roštilj, kobasica, topljeni čvarci. Tako je, sve to izalivano sa dobrim vinom. Danas svečano počinje orezivanje, ali da li ćete vi danas zvanično i krenuti ili ćete sačekati još koji dan? Sačekat ćemo, sutra je isto veliki praznik, sačekat ćemo da prođe sad i nedelja, pa ćemo od nedelje krenuti sa rezidbom. Svetog Trifuna kao zaštitnika vinogradara, gušćara i porodice, ovi vinari moliteno proslavljaju kao svoju drugu slavu. Današnji dan se obeležava tradicionalno, vi ste ga, da kažemo, povratili, oživeli, mada se to nekada davnih dana zaista tako i proslavljalo. Vi danas pronosite ponovo tu tradiciju, evo nekih poslednjih 20 godina. Tako je. Mi mlađi smo uz, naravno, ogromnu podršku i ogromno znanje koje su nam prenili stariji, pokušavamo ponovo da vratimo na staze, da kažem, stare slave, dan Svetog Trifuna, dan vinogradara, dan porodice i trudi Vidimo se da ga provedemo sa svojim članovima u vinogradima i trudimo se da ga provedemo što lepše možemo, naravno. Vidimo da je okupljanje uspjelo, iako je loše vreme, kiša, malo je prohladno, ali kažu da je ovo i dobar znak kada kiša padne. Tako jeste, malo je loše vreme, radnije dan, malo nam mlađi članovi koji recimo danas rade, malo nam oni nedostaju, no međutim kažu da na dan Svetog Trifuna kada pada kiša da će biti rodna godina. Još jedan od članova udruženja je i Radovan Belić, koji će nam pojasniti da li se i kako orezuje vinova loza, da li je svaka sorta, da li može isto da se orezuje ili kako već. Pa znate šta, svaka vrsta sorte posebno se orezuje. Ovo je momentalno slankamenka i ona se orezuje na kratku rezidbu na dva oka. Evo sad ću vam baš pokazati otprilike ovako. To je neka naša, a ona je ovde jako unosna i dobro rođava. E, toliko sa ove. Inače, kakva je ona kao sorta, kako vino daje? Pa ne daje neko vino, ali poboljšava ova druga vina i dobar ima rod. Ona je u stvari kao dobar neki začin, jel? Tako je, upravo tako. Dobro, šta vi mislite o današnjem druženju? Pa super, ja volim, ovo je najlepše što ja mogu da doživim što se tiče vinarstva i toga. A jedan od meni omiljenih vinogradara u Tarašu jeste i Rada Marinkov. Rado, vi još malo pa vek života. Tako je. Nemam ja mnogo godina, samo 86.
a dobro se osjećam, eto, još obrađujem vinograd. Vozite auto? Vozim još auto, evo tu mi je i auto, sam došao s autom. Šta znam, osjećam se dobro, mogu još eto i da radim, obrađujem vinograde. Da pojedete i da popijete? Pa sad manje, da pojede mogu, a da popije manje, ne smem radi što vozim, tako da to izbegavam, ali uglavnom mogu još da radim, eto dolazim ovaj u vinograd, radim, imam ceo vinograd, 600 kvadratnih fati koji obrađujem, nešto mi pomažu i deca, a mahom sam ja sam, budem cijele, dođem u ponedeljak ili utorak, budem cijele nedelje, tako da, eto, mogu još da radim i obrađujem. Kažite nam za kraj, šta mislite o ovakvim druženjima kao što je ovo danas? Ovo je dobro druženje, tu se viđamo, upoznajemo se, izmenimo mišljenja, naučimo nešto, to je jako važno, jedno od drugo, a i ako dođe neki predavač sa strane, od njega dosta naučimo. Ostavili smo ih u dobrom raspoloženju i uz želju da se vidimo i sljedeće godine u većem broju i sa dobrim vinima.